Izgubili ste sa manje od 9, što je možda bio cilj, jer ste možda, naravno, sportske želje dobijete večeras. Imali ste treću četvrtinu fenomenalno. Mi smo imali prvi deo, a na kraju u finišu u četvrtoj četvrtini se lomilo. Ja vam čestitam na igri koje ste prikazali večeras u ovoj predivnoj atmosferi. Zaslužena pobjeda domaće ekipe. Mislim da smo mi slabo odigrali drugu četvrtinu čitavu i kraj prve. Ostalo je bilo korektno. Falio nam je Vorkapić koji je prvi koji da poveže te redove kada je trebalo. Ovako smo iskakali iz koncepcije, prerano završavali neke napade, tako da to nam je nedostajalo da bi odigrali bolju. Mislim da je on bio, da bi sve bilo drugačije. Dosta smo izgrešili sami upravo iz ovih razloga, tako da imali smo dosta nekontrolisanih i lakih napada koje nismo realizovali i na kraju to se tako završi. O pirotskom timu? Pirotski tim je dobar, iskusan. Dosta dobrih igrača, nema tu mnogo šta se priča. Prvenstvo je dugo, bit će teško, neizvesno. Borit ćemo se i vi i mi. No, dobro, bitno ima još puno do kraja 10 utakmica. Vidjet ćemo. Čestite. Hvala.